ja nju ne slušam, ali mislim da je Tereza baš okej i da ima dobre pjesme, da se trudi, da jako drži do sebe i u svakom slučaju sve pozitivno i nadam se da će biti super emisija, da će biti sve okej. Ona je neka poznata pjevačica jako i možda se malo previše žali. Nije mi, ne volim je. Živcira me, onak ima pre... Nekako mi se dere i šta ja znam.